biti obična devojčica. To čuje, znaš. Domaći zadaci, škola, peri zube, spakuj knjige, 9 u krevet, dosadno je dosadno. Volela bih da sam princeza, da nosim lepe haljine, idem na bal, da mu sretnem lepog princa, a on se na prvi pogled zaljubi u mene. Udam se za njega i živimo srećno do kraja života. Moram da spavam, još je dosadno biti običnom devojčicom. I ta lektira koju sam trebala da pročitam za sutra. Alisa u zemlji čuda. Ko još to razume? Ništa tu meni nije jasno. Ko je uopšte mogao da izmisli tako čudno priče? Moram da spavam. Jednog zelenog dana, onog zelenog leta, kada je bela rana odlučila da cveta, neko je nekom rekao, najlepši sam Budem da žurite, gospodine Medo. Moram da saznam gde li ovaj Meda toliko žuri. Ne mogu da prođem kroz ova vrata. Zašto su toliko mala? Ej, devojčice, popij malo i čarovne tečnosti, pa ćeš i sama postati mala. Šta je to? Kako je to tečnost? Da nije otrovna. Ova voda sa čarovnog izvora će ti pomoći da prođeš. Ne plaši se, popij. Moram da popijem, moram da saznam gde li ovaj Meda toliko žuri. Mama ponesi sa svetla u tamnom mraku. Ja tražim jednog Medu. Med? Nisam video ni jednog Medu. Ali sada je prošao kroz ova vrata. Ja bih pitao ludog šeširđiju. Ludi šeširđija ne razgovara sa ludim ljudima. Ali to se ovde ne može izbeći. Skoro svako je ovde lud. Pa vidiš da i ja nisam sav svoj. A i ti si luda. Ja luda? Ti si jedan bezobrazni mačak. Jesi, luda si, inače ne bi došla ovde. Slušaj ti, mačkedino, skloni mi se s puta, odlaze. Gde sam ja zalutala? Nema mesta. Ovde više nema mesta. Ali ima puno mesta. Mina. Kako bi mogo debelo krzno? Koliko samo kasniš? Nemam vremena za pozdrav. Šta? Ti kasniš? Ko si bre ti? Valjda ja trebam da kasnim. Ja sam zec. Kako se usuđuješ da mi uzmeš moju omiljenu ulogu? Sad ću ti pokazati tvoga Boga. Hej, drugari, nemojte da se tučete. Danas nam je rođendan. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Srećan nam rođendan, rođendan, rođendan. Hej, drugari, hajde, počinje žurka. Sve na dole novi, zajmi, kaže mama pa.
Zašto plačeš, cvetiću? Strašno sam tužan, drugačiji sam od svih. Svi su crveni, samo sam ja bele boje. Ali ti si prelep. Baš je lepo biti drugačiji. Pogledaj samo kako su nežne tvoje bele lačice. Ne, ja sam ružan. Svi su prelepi boja, a mene su zaboravili doboj. Ali ja ću ti pomoći. Ali meni nema pamući. Ima, znam, obojit ću tvoje lakice. Kakva drskost, ko si ti mala? Ja sam Mina. Ko ste vi? Ja? Ko sam ja? Ona mene pita ko sam ja. Kako se usuđuješ? Ali šta sam pogrešila? Šta je pogrešila? Ona mene pita šta je pogrešila. Kako se usuđuješ? Ovo je moj rut i moje ceć. Šta radiš to sa mojim cečom? Ništa, samo mu pomažem. Joj jako tužim jer je bele boje. Zato što je bele boje. Da, htjela sam da ga obojim i da mu pomogam. Kakva drskost, strašno, strašno, dajte ovo zavreću u tamnicu. Ti bi princa? Hoćeš bajku sa srećnim krajem? Hajde, reci ti razmažene devojčice. Nisam ja uopšte razmažene devojčice. Ne zovite kneza do kneza. Imam svoje ime. Ja sam Mina. Vidi kako je ona opasna. Dobro, onda knezo, hoću reći Mina. Otkud ti ovde? Šta radiš u mojoj bajci? Znaš li ti da je ovo moj izvor? Ne znam, ja sam jedna obična, sasvim obična devojčica koja ide u školu, radi domaći, sluša svoju mamu i legne u 9 u krevet. Pratila sam jednog medu i našla se u ovom čudnom svetu. Tek me zaslušaj, ja sam veštica, ja ne plačem i neću se sažaliti na te tvoje suze. I mogu te pretvoriti u žabu ako ne prestaneš da plačeš i mutiš vodu u mom izvoru. Žabu? Ne, nikako! U stvari, imam nešto bolje za tebe. Hajde, reci, u kojoj bajci želiš da budeš glavni lik? Uspavana lepotica ili mala sirena, pa da ti ukradem glas? Ili ona prljava pepeluga? Hajde, reci. Ne želim. Želim svoju mamu. Mamu? Svašta. Stvarno si čuta. U redu, pomoći ću ti. Ali nemoj nekome da si izočnula. Da deca veštica ima metko srce i da sam ti pomogla. Vrlo dobro znaš da smo mi veštice zle. Da, znam. Obećavam. Nikome neću reći. Popit ćeš ovu moju vodu sa izvora Brujci i ponavljat ćeš za mnom ove reči.
neobičnoj zemlji u snovima je sve moguće. Ali sve je bilo toliko stvarno. Kao da i sada mogu vidjeti sva ta bića. Medu koji govori, tužni cvet i veštica je bila tu. A zla kraljica je naredila svojim vojnicima da me zarode. O ljubavi mamina, ko u čuda veruje, taj čuda i stvara. Hajde, spremaj se za školu.